Čekamo sad. Kiseli miks. Jajcena okce. Misliš da to ono klasična torta? Dosta si jela, dosta. Zdravo ljudi, dobrodošli u Vlogmas. Neću više da govorim broj jer sam u jednom rekla pogrešan. Mislim da je 15. Da, mislim da je 15. Malo da se očisti faca i onda da se našminkamo, pa idemo na ručkić kod Goge. Danas sam ništa posebno nisam snimala jer ništa posebno nismo ni radili. Išla sam u Beograd nešto poslu ujutru. Kad kažem ujutru, znači da sam se probudila u 8 i u 8 i 15 smo već krenuli, tako da... Ne baš moja standardna rutina. Da, našla sam u apoteci Janković ove tupere koje su, ću pokazati koliki, i bukvalno s jednim uspijem da skinem sve. Idem sad kod Goge na ručkić i onda pravimo markizu. Ja ću je samostalno praviti, rekla sam Marijani da neću da ona pravi sa mnom jer želim da vidim kako će to ispasti kad ja sama pravim, naravno. Da će mi ona reći šta sve i kako. Markiza je inače moja omiljena torta. Pa da pokažemo ljudima da li se sviđa možda da to pravimo. Pa ne, onda će vidjeti recepte. Ajaj. Baba ima u planu da pravimo jedan dan brzinski... Ne pravimo, već praviš. Kao što pečeš ono jaja za doručak, tako isto sama praviš to. Znaš. To ćemo da pravimo sutra za doručkić. Pa to praviš sutra za doručkić. Pravimo. Ne, praviš. Pravimo sutra za doručkić, avokado, tostić i jajce. Ja to znaš, jajce na okce. Jajce na okce znam, ali ćemo sutra da pravimo zajedno. Kako si na televiziji? Pa, ali, jel ti veruješ da ću ja stvarno sama da napravim? To ne bi ti verovala, više će Mara da radi. Neće, rekla sam bez nje. A ti ćeš razbijati jaja okolo. Kao što sve razbijaš i što, ali gledaj, molim te, pošto se radi sa čokoladom, obavezno, ali obavezno da obučeš belu majicu ili košulju. Ili košulju? E, obavezno sa žabom ili tako nešto, znaš, onako interesantno, da kad padne ta čokolada ili kad ližeš žumance, znaš, to će lepo da se... Da se uklopi, da bude kao taj daj. Jes. Ko? Ko taj daj. Onaj što daš da... Dođi da se upoznaju ljudi s tobom. Pupendro! Pupendro ima... Pa što si sad upalila muziku? Pupi! Pupika ima 13 godina i on je deda. Šta kažeš za moj raspored snimanja i što izbacujem u tako no... Kad je sinoć izbačen vlogmas? 11 sati koliko. A? Pa porno stikli sve to je. Pa ustani ranije! Pa čoveče, meni se dan završio oko... Koliko je sad sati? Meni se dan završio oko 8-9. Tebi se dan završi, sad je 6. E, da, sad je 6. Znači još neka 2-3 sata dok uradim nešto, dok editujem. Si to kuvala, domaćice? Ne, ja sam da ti si domaćica. Poručili smo. Da, tako ti kuvaš. Vidimo kako si već servirala za vlog. Jeste, ja bože. Nije ovo su riblje, riblje šta piće. Malo mikrobilja? Da. Može. Možeš malo. Još malo, da. Još malo. Ajde. Eto. Nešto. Nam je stiglo? Šta nam je stiglo? Ajde, otvori baba. Atomska bomba. Ovo je tvoj prvi unboxing video. Šta? Unboxing video. E, dobro, doviđenja. Taja je to poručio meni, ajde. Dobro, pozajelo. Šta ti si na dijeti, a non stop jedeš našo. Kiseli miks. Nisam znala da to postoji. Ja mislim, znaš šta, da mekše su pelikan gume u knjižari. Aj, probaj. Ne bi probala živa. Će mi se smijati. A šta? Ovo, bila sam u natraške obukla majicu, na naliče. Pa niko to nije skontam. Pa kako nije skontam, vidjet će da sam, kako neće vidjeti? Dosta si jela, dosta. Pa dosta, jesu. Ajde, dosta više, ajde, dosta. Sad ste navalili ko mutav na telefon. Evo, sad kad idem u dvorište, onda da ne bi ozebila, obučujem ove grejače. Za noge. Jel se vidilo? Pa šta ti rekao da snimaš? Idem da pravim markizu, ća. Možda unutra.
tribuli tu. Idem da pravim markizu. Počinjemo. Ja nisam prvo stavila ekran na gore. Kao što sam obećala, danas pravim markizu sama. Mislim, tehnički sama, ali uz moralnu podršku mame i uz sve savete koja mogu da dobijem. Uglavnom, za moju omiljenu tortu, ja ne znam ako neko ne zna. Šta misliš, mama, ljudi znaju za ovu tortu svi? Da. Misliš da to je ono klasična torta? Klasična torta. Danas pravimo markizu. To je moja omiljena torta. Ako ste gledali moj uskršnji vlog, to je uskršnji vikend sa mamom video, da, znate za markizu i da je to moja omiljena torta. Ako ne, sad ćete da saznate. Uglavnom, šta nam treba za ovu tortu? Piškote. Ne znam mere tačno, to ćemo kroz ovaj video. Jaja. Šećer u prahu. 300 grama. Ovdje ima 300, da. 250-300 grama čokolade za kuvanje, vanil šećer, šlag i to ćemo posle. Kupila sam ove salatke kao ovaj dekor srca, pošto to je maksimum od dekoracije. Prvi korak je šta? Otopiti čokoladu. I puter. Aha, i puter nam treba. Evo, 125 grama. Putera i uzmemo jednu manju, jednu veću šerpu, samo malo vode. Uzmemo ovu veću šerpu, možete neku malo manju, ali ja nemam, napunimo vodu. Stavimo da vri. Šta mamo dok to radimo, šta radimo? Šta sad uzmemo? Sad uzmemo... Čekaj da voda se ugrije samo, da. Pa da uzmem da slojim čokoladu. Može. Da, slojim je na nekoliko delova, 250 grama. Može i 300. A? Može, 300. Sada ovu menaš čokoladu. Mene ovo podsjeća na ono Charlie fabrika čokolade. I sad stavimo ovaj ceo puter. Stavimo ga sad u čokoladu. Topimo čokoladu na pari. Tako je mama rekla. Ovo je moj prvi put ikada da pravim nešto kompleksnije od piletine s kornfleksom ili od jaja. Mislim, ja pravim, ali mama dodaje. Ali nije tu, nego gleda. Televizor, bez zvuka. Čekamo sad. Ja sam princesa Zana za princesa Zana TV. I mikser ovdje imamo involved. Pa ovo je prava torta, ja sam cake boss. Dok nam se sad čokolada na pari topi, to je jako bitno naglasiti, jer ja sam jednom probala da otvorim čokoladu, meni se sve izgorelo mi je. Sećaš toga? Odvajamo žumanca i belanca, u veću belanca, u manju žumanca. Koliko jaja? 5. Namestite se nekako da možete da pratite oba posla od jedne. Čekajte. Neće ljuska, valjda. Možda malo. Baba Goga na aparatima dogleda kako... Upalo mi žumance. Čekajte. Nema veze, spasila sam. Nisi ga valjda pa ljevom ljuskom valjda. Jesam. Ljuskom sam. Ali ne prljao. Nije prljao, to je od kokoške. Nema glupe da igraš. Ima po koja ljuskica, ali to ćemo izvaditi. Moji gosti nisu izbirljivi. E, evo ga. I jako volim kad iskoristim ja da ih ovako sve... Samo umutimo belanca i umutimo žumanca. U žumanca nam ide 5 kašika šećera u prahu. Znači u žumanca, da? Da. 5 supenih. Tako. Pa ovako i evo jedno. Previše je to. A? To je previše. To je to. Ajde završimo s ovom. I još jedno i malo... Evo, tako. Malo... Malo više čokolade, malo manje šećera. Malo više čokolade, malo manje. Pa sve stvari improvizacije. U belanca ništa. Sad umutimo žumanca sa šećerom. Moram da promešam čokoladu još. Kako treba da izglede ova žumanca? Da nema onih grumuljica. Sad ću da te pita mama da ti pokažem odavde da li je ova dobra. Kaže mama kukajgaru da pravim. Pa je, pa ne znam. Kaže mama da ovo ne valja, nego da mora da bukvalno pobeli koliko mutite. Tako da idem da mutim na najjače. Sad ću ti doneti da vidiš, ovo je sigurno dobro. Evo ga, vidi. Posle mućanja žumanaca ih malo properemo. Evo je. Sad to iznesemo na terasu, jel da? Da se ohladi. Bože, jeste primetili kako sam jako profesionalna? Nema prostora zezanju kad se pravi torta. I ovo isto mutimo dok ne bude kao šlag. Da, da,
Evo. Moj omiljeni deo mućenje jaja. Ja mislim da sam ovo završila. Ne znam da možda treba još, vidi. A mama! Stavno. Kako tako puno? Da, znači ne bude da ima dobro. Još 3 minuta. Sad je ovo sigurno dobro, jer ne može bolje od ovog. I sad sipamo žumanca u belanca. Evo je čokolada i sad stavimo i... Idemo odmah, brzom brzinom. Ovo nam je fil. U suštini markize je možda najjednostavnija torta. I što se tiče ukusa i što se tiče svega, ima taj neki kao čokoladni mus ukus. I jako je, ne znam, jako je dobra. Jela sam kod raznih ljudi. I od baba i od ne baba. I niko ne pravi ovakvu. Svi ili stave kafu ili ne znam, umaču piškote u rum ili stave manje čokolade, ne vole da im bude slatko. Ja sam ovako navikla i meni je ovo iskreno omiljena torta. I koji god je povod, ja kao hoće biti markize. I evo, dugo je nije bilo. Prvi put da prinesem kameru. Mislim da trebamo još. Evo ako, sad nam treba jedna folija. Znači, obložimo kalup folijom. Možete iz 1000 slojeva, jel da? Jer se ona svakako sjedinji. Sipali smo vanilin šećer u ovo mlijeko. I sad ćemo mlijeko sipati u ovu činiju. Da natopimo piškote. Zaviš ogradu. Pravimo ogradu od piškota. Umočimo malo. 3 sekunde držiš u mlijeko, ono 1, 2, 3. I izvadiš i staviš. Sada, kada smo sve ovo obložili sa piškotama umočenim u mlijeko, sipamo ovaj sos. Mama, nije mi do vrha. Mama je uskočila samo... Na ovo se ne računa kao pomoć, ali ajde. Zato što ispala je baš nešto mala. A? Ovo se pet jaja, to je samo tako. Dobro. Sad vama to izgleda krš. Ali nije. Kako sad to, ajdeš ti da je zapakuješ. I znači sutra radimo... 24 sata. Sutra u ovo vrijeme ćemo da je otvorimo. Uglavnom sad imate recept. A sutra ćemo da je zajedno dekorišem. Znači, ovo je manja merica, manja torta i to je to. Idem da vam ovo editujem da opet ne bude video u 11, ali sve mislim da hoće. Tako da ako vam nešto nejasno pišite, odgovaram na recept komentare.